Ćao ljudi, pozdrav za sve moje alfe i alfice koje nas prate. Dakle, u ovom videu, u ovom novogodišnjem videu želim da podelim jednu jako moćnu stvar sa vama. Tu moćnu stvar ću vam pokazati posle. To je stvar koja se tiče vašeg života, vaših novogodišnjih ciljeva. I pošto se ja pretežno bavim komunikacijom, muško-ženskim odnosima, odnosno datingom, želim da podelit ću sa vama jednu NLP vežbu koja će vam pomoći da pronađete ono što želite. Dakle, ta vežba se sastoji iz nekoliko delova, iz nekoliko stvari koje ću vam objasniti posle, tiče se vaših ciljeva u vezi vašeg partnera u životu. Ono što želim da nagovestim je da u novoj godini sam doneo neke jako važne odluke i želim da vas obradujem sa jednom informacijom, a to je da ćemo od nove godine pa nadalje snimiti mnogo češće klipove sa jako dobrim stvarima i sa jako dobrim materijalom koji ćete moći da ne samo naučite, već i da primenite jako efikasno. Izašao je moj online seminar Master privlačnosti i zaista je fenomenalan. Znači, ljudi koji me prate na Instagramu i na YouTubeu i koji su gledali su se oduševili i rekli su mi: Vlado, dobio sam gomilu pohvala na Instagramu za taj seminar. Rekli su mi: Vlado, zaista ovo je nešto što svaka osoba treba da zna i ovo je zaista nešto što ću pamtiti ceo život. Verujem da ste puni iščekivanja šta će biti sledeće. U januaru planiram da napravim, ili početkom februara, vidjet ćemo kad, još jedan online seminar na temu SMS poruka, online dopisivanje i tako tih stvari. U svakom slučaju čeka vas mnogo iznenađenja, zato želim da zapratite naš kanal na Instagramu, odnosno naš Instagram profil NLP Dating _akademija i zapratite, naravno lajkujte, šerujte ovaj klip, subscribeujte se na naš kanal na YouTubeu jer vas čeka sad u novoj godini i tokom cele godine će vas čekati jako dobre i moćne stvari koje ću podeliti sa vama. Dakle, u ovoj novoj godini želim da vam poželim pre svega sve najbolje. Svaki put se obradujem kada čujem koliko me podržavate, zaista stiže mi dosta poruka na Facebooku, na moje stranici NLP Dating Akademija i na našem Instagram profilu, gde su ljudi zaista oduševljeni koji me prate i dosta ljudi i ne poznajem koji mi pošalju poruku i kažu: Kralju, svaka čast, promenio si mi život, uticao si pozitivno na mene, bio sam u depresiji, bio sam ovo, bio sam ono, sada mi je mnogo bolje, mnogo lakše. Dakle, zaista si uticao na mene da se promenim i eto, čim bude tvoj neki sledeći seminar ili ovo ili ono, javi mi, želim da dođem da prisustvujem. Tako da, zaista, šta da kažem, eto, zbog vas sve ovo radim, naravno i zbog sebe, zato što mene to ispunjava, mene čini srećnim da pomažem drugim ljudima i da svoje znanje koje sam naučio prenesem na druge ljude, odnosno da pomognem da oni poboljšaju svoj život kao što sam ja poboljšao moj život sa mojim znanjem. Dakle, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da u novoj godini želim pre svega da budete opušteni, da se veselite, da se radujete, da stvari ne prihvatate kao neki big deal, nešto lično, da jednostavno pustite da to prođe, šta god da se dešava, sve super, nije važno, bit će bolje, bit će opuštenije, bit će romantičnije, možda bude kako hoće, a možda bude i onako kako vi nećete, ali kada je onako kako vi nećete, vi svakako možete da naučite nešto iz toga, pa će onda biti onako kako vi hoćete. Tako da nova godina treba da prođe u nekoj harmoničnoj, ljubavnoj, porodičnoj, mirnoj atmosferi, znači ne u nekoj tenziji, u nekoj napetošću. Dosta je napetosti, dosta je tenzije, otpustite sve te stvari, budite ono što jeste, ne folirajte se, šta god da vam se dešavalo u životu, to je samo korak više koji vas postiče i opominjete da život živite drugačijim životom, da naučite nešto iz toga, da krenete nekom uzlaznom putanjom, da se stvari dešavaju bolje, da živite više, da dišete punim plućima, da jednostavno neka ograničenja, poteškoće koje vam nameće ili društvo ili bilo ko, nebitno, izbacite iz svoje glave, krenete pravo sa svojom idejom, sa svojom misijom u životu, da idete da sledite sebe,
da poštujete sebe, da jednostavno budete ono što jeste u svakoj sekundi vašeg života. Znači dokle god vaše srce kuca, dotle živite svoju istinu i ono što jeste. To su neke, ajde da kažemo, neka moja motivacija koju ja prenosim na vas i koju ja živim svakog dana. Znači trudim se da uvek budem ono što jesam, da nikada ne budem ono što nisam, pa svestan sam da imam i vrline i mane, svi ih imamo, znači svi ih imamo, ali gledam da moje vrline dođu do izražaja, a mane ćemo popraviti vremenom, jel tako? Učimo se, svakog dana se učimo i svakog dana smo sve bolji, sve uspešniji i idemo gore ka cilju, što više. Dakle, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da pre svega ako imate neke loše navike, poroke i to, batalite te gluposti, jer to vas neće odvesti nigde. Znači to može samo da vam donese neki problem u život. Želim da, recimo, sve je legitimno, šta god vi odlučite za vas u vašem životu je apsolutno legitimno, ali ja hoću da isto iskreno da skrenem pažnju recimo mlađim ljudima koji nas prate da se bave sportom. Recimo ja volim borilačke veštine, bavim se dugo borilačkim veštinama i kada god imam priliku odem na brazilsku džiu-džicu, na MMA, na boks, na tako nešto, zato što to volim. Vama isto savjetujem, nemojte da se bijete sa drugarima. Ako želite da naučite da budete jaki, da budete spremni, da budete lojalni, odani sebi, da poštujete sebe, da cenite sebe, da vas ljudi uvažavaju, idite, trenirajte, radite na sebi, učite, razvijajte, nemojte biti ograničeni, nemojte slušati šta vam drugi ljudi pričaju loše, nemojte gledati da izbjegavate loše ljude, loše društvo, loša ponašanja, neke loše odluke koji drugi donose. Generalno gledano, izbjegavajte sve što je loše i sve što je, ajde kažemo, na neki način nakaradno. Cenite prave vrednosti, to je ono za što se ja borim, to je ono što ja propagiram u svom životu. Dakle, ja pored muško-ženskih odnosa i NLP-a i svim čime se bavim, jeste da cenim prave vrednosti i da jednostavno to pokušavam i dobro mi ide, zaista dobro mi ide, prenesem na ljude koji isto to cene i koji se za isto to zalažu. Oni koji naravno se ne zalažu za to i kojima to nije vrednost, neće biti možda u skladu sa mnom, ali Bože moj, nismo svi rođeni da budemo isti, baš treba da budemo različiti i da različito mislimo i da različite odluke donosimo. Život jeste zanimljiv zato što svi su različiti. Dakle, šta hoću da vam kažem još? Hoću da vam kažem da jednostavno više vrednujete sebe, više poštujete sebe, učite, radite na svojoj komunikaciji, na svom vokabularu, radite neke stvari koje do sada niste radili. Od mene vas čeka mnogo prijatnih stvari tokom nove godine i od nove godine u celoj sledećoj godini. Snimat ću neke vlogove, to sam odlučio, pokazat ću vam neke moje priče, neki moj život koji ja živim, kako sam ja, recimo, pričat ću vam neke moje priče, kako sam ja učio, kako sam se ja razvijao, kako sam ja uspeo da dođem do nečega, kako sam ostvario neke svoje snove, koliko sam bio uporan, šta mi je sve za to trebalo, šta sam morao da uradim. Snimat ću vam, pričat ću vam šta radim u toku dana, pokazivat ću vam neke moje snimke, neke moje slike, da se malo više upoznate sa mnom, vidjet ćete kako ja volim da vodim način života i kakav je to moj život. Tako da veoma mi znači, još jednom da vam kažem, sva podrška koju mi pružate, što na Instagramu, što na Facebooku, svi koji me pratite, zaista zahvalan sam vam puno i zbog vas ovo radim, zato što želim što više vas da pomognem i da prenesem svoje znanje na vas. Sad idemo znači u postavljanje ciljeva. Postavljanje ciljeva za novu godinu, mi ćemo uzeti segment osobe koju želimo da imamo u svom životu. Dakle, daću vam jednu jako simpatičnu vežbu koja je ne samo simpatična, nego ljudi koji su radili tu vežbu zaista svedoče raznim iskustvima. Dakle, doživjeli su razne iskustva, tačno ona koja su zamislili. Prvo ću vam reći na kom principu funkcioniše ta vežba. Kada nešto želimo i kada nešto zamislimo, bukvalno univerzum se izvije
i uradi nešto da nam to da, da nam to prinese. Ja se ne bavim zakonom privlačnosti, ali imam dosta veze u tome što radim, dosta veze sa ajde kažemo, privlačnošću, univerzumom i tako tim stvarima. Šta sad hoću da vam kažem? Nekome će to možda da zvuči ono kao, a šta ovaj priča, kakve su ovo gluposti, ja u to ne verujem. Ok, ukoliko ne veruješ u to, nikada se neće ostvariti. Dakle, ono u šta ne veruješ ne može se ostvariti, ono u šta veruješ zaista se može ostvariti i ostvarivalo se 1000 puta. I vi sami to znate, ono što veruješ, to bude. Dakle, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem to da jednostavno ova vežba je namenjena da materializuje i pretvori vašu ideju u vašu realnost. Kako to zapravo funkcioniše? Recimo, sve što je nastalo u našoj realnosti je negde moralo da bude smišljeno. Gde je smišljeno? Prvo je smišljeno u umu. Je tako? Zato što ono što smisli, to se materializuje i pretvori u ideju. Recimo, most preko koga prelazimo je prvo morao da bude zamišljen u umu, pa tek onda da bude pretvoren u realnost. Zgrada, kuća, automobil, struja, svetlo, prodavnice, kolica, čekić, ekser, sve to je prvo negde moralo da bude zamišljeno i naslikano i ocrtano u umu, da bi posle toga bilo pretvoreno u ideju. Dakle, sad idemo na vežbu. Pokazat ću vam jako moćnu vežbu za privlačenje idealnog partnera. Dakle, kako možete da privučete idealnog partnera u vaš život. Dakle, prvi korak je da se opustite totalno. Znači, udahnite duboko nekoliko puta i opustite što više celo vaše telo. Zatim zatvorite oči i poželjno je da ovo radite noću pre spavanja. Dakle, pre nego što legnete da spavate. Zatim želim da razmišljate o vrednostima koje biste želeli da podelite sa tom vašom specijalnom osobom. To se odnosi na vrednosti u vašoj vezi, na kvalitet vaše veze, potragu za vrednostima, avanturom i osjećaj da ste isti. Odnosno, osjećaj da gledate svet na isti način, uzajmano poštovanje vaših ličnosti, divljenje i strast. Zapamtite, ovo se ne odnosi na nju, ne mislimo na tipa ona ima smisao za humor, ona je ovo ili ona je ono, pričamo o kvalitetima koje treba da ima vaša veza, odnosno vaš odnos. Možda vam čak bolje pomogne ukoliko imate potrebu da sednete, uzmete parče papira, olovku i zapišete sve te kvalitete i vrednosti koje treba da ima vaš odnos. Poželjno je da pre nego što odradite ovu vežbu, provedete malo vremena razmišljajući o kvalitetima u vašoj vezi, u vašem odnosu, kakav zaista želite da imate. Znači, slobodno zastanite malo i razmišljajte malo o tome. I vidjet ćete kako stvari u vašoj glavi polako kreću da se odvijaju u jednom dobrom smeru. Zatim, želim da razmišljate o kvalitetima i osobinama koje želite da ima vaša osoba, kako bi vaš odnos bio baš onakav kakav ste od uvek želeli i zamišljali. Dakle, razmislite koje su to osobine potrebne kod te vaše specijalne osobe kako bi vaš odnos bio baš onakav kakav ste od uvek zamišljali. Recimo, možete zamišljati da je ona fizički atraktivna, možete čak i zamisliti kako želite da ona izgleda. I dok razmišljate o tome na taj način, vidjet ćete da je to kao da pozivate jedan telefonski broj. Morate pozvati baš određene cifre po redosledu kako biste baš uspostavili vezu koju ste želeli. Dok to radite, vi ćete početi da je vizualizujete i možda ćete baš imati jasnu sliku kako ona izgleda,
ali to zaista nije ni neophodno. E sada, sljedeći korak je da se fokusirate na stvaran osjećaj njenog prisustva pored vas. Da vizualizujete sliku kako ona izgleda i koje osobine posjeduje, dok se fokusirate na stvaran osjećaj koji imate pored nje. Možete, ali i ne morate, početi da gledate sliku kako ona izgleda dok razmišljate o osobinama koje želite da ona posjeduje. Zapravo, čak i ako ne vidite jasnu sliku kako ona izgleda, dovoljno je samo da osjetite osjećaj njenog prisustva. Osjećate se trenutno upravo onako kao da je ona već prisutna u vašem životu. Zatim počnite da se fokusirate na osjećaj povezanosti sa tom vašom specijalnom osobom. Dakle, taj osjećaj povezanosti možda ćete prvo osjećati u predelu vašeg solarnog pleksusa, čela ili čak prepona. Obično se desi da ljudi osjete prvo povezanost u predelu solarnog pleksusa. Sada kada osjećate povezanost između vas u bilo kojoj regiji, da li je to regija glave, čela, solarnog pleksusa ili vaših prepona, želim da istu tu regiju zamislite na toj osobi. Rekli smo, osjećate njeno prisustvo, vidite je ispred sebe, vidite vrednosti u vašem odnosu i vidite kvalitet nje kao osobe, njenih osobina. Zatim, sad zamislite gdje osjećate povezanost. U sve te tri regije, jedan svetlosni snop koji se povezuje sa njenim regijama. Znači, vaš solarni pleksus se povezuje sa svetlosnim snopom, sa njenim solarnim pleksusom, vaše čelo se povezuje sa njenim čelom i vaše prepone se povezuju sa njenim preponama. Znači, u sve tri regije vaš svetlosni snop se povezuje sa njom. Ponekad čak možete osjetiti i klik kako biste osjetili da ste se zaista povezali sa nekim, ali obično ta povezanost koju najjaču budete osjećali sa tom osobom će se desiti u predelu vašeg srca, odnosno u predelu vašeg solarnog pleksusa. Zatim, sada kada ste se povezali u sve tri regije sa tom osobom, ovo će vam stvoriti izuzetno jak osjećaj povezanosti sa tom osobom. Samo se dobro fokusirajte i skoncentrišite na to i osjetit ćete kao da je ta osoba sada sa vama u prostoriji. Na trenutak se fokusirajte na taj izuzetno jak osjećaj povezanosti sa tom osobom i na trenutak osjetite zahvalnost za taj osjećaj koji sada doživljavate sa tom osobom. Zatim pokrenite fluid ili još jači taj spiralni snop koji emitujete iz vašeg solarnog pleksusa ka toj osobi i osjetit ćete izuzetno snažan i jak osjećaj povezanosti sa tom osobom. Kako vi vizualizujete i emitujete sve više energije i povezanosti sa tom osobom, tako ćete sve više i jače osjećati totalnu povezanost sa tom osobom. Vidjet ćete kako se taj osjećaj polako pojačava, a i čak udvostručava, utrostručava i postaje sve jači i jači. Sljedeći korak je da zamislite sada da ste u njenom telu i da gledate svet kroz njene oči. Sada vidite sebe u njenim očima, ona se vama obraća i imenuje sve vaše kvalitete koje vi posjedujete, sve vaše osobine koje joj se sviđaju kod vas i osjećate ljubav koju ona ima za vas. Na kraju se vratite u svoje telo, osjetite ponovo tu konekciju i povezanost iz vašeg solarnog pleksusa, iz vaše glave i vašeg prepona.
I sada joj se unapred zahvalite što se pojavila u vašem životu. Nemojte preterivati sa ovom vežbom, radite je jednom nedeljno jer će sasvim biti dovoljno. Otkrićete da ćete dobiti iznenadne porive, da idete na mesta na kojima do sada niste bili, da se krećete tamo gde do sada niste zalazili, ili da idete na mesta na koja biste nekada i otišli, ali nikada niste imali vremena da odete. Možda će vam se pojaviti neka iznenadna slika u vašem umu, a možda ćete čuti glas unutar vas koji vam govori: idi ovde. Želim da pratite ova mesta koje vam vaš glas bude govorio ili ideje koje vam se budu javljale u vašem umu i iznenadit ćete se kada se pojavi na tom mestu gde vas je vaša svest uputila baš ta žena ili baš ta osoba koju ste zamišljali. Zapravo, bit ćete šokirani kada se pojavi osoba u vašem životu koje ste kvalitete želeli da doživite sa njom, koja ima te osobine i koja čak izgleda baš onako kako ste vi nju zamišljali. Ovo je zaista jedna luda i uzbudljiva stvar. Ako osoba koju upoznate nije onakva kakva ste zamišljali, to nije znak da je to neuspeh. To je znak da morate da se vratite vašoj listi i dodate detaljno osobine koje ste želeli da ima. Ili čak da dodate neke nove osobine koje biste želeli da ta vaša željena osoba posjeduje. Naprimjer, ako vam se pojavi devojka koja nije slobodna, koja je zauzeta, a vi ste zamišljali, vratite se na vašu listu i zapišite da je ta osoba koju vi želite slobodna i vidjet ćete da će se pojaviti slobodna osoba u vašem životu. Dakle, morali ste da dodate i detaljan opis da je ta osoba koju vi želite u vašem životu dostupna, odnosno slobodna. Zavisi od vaše lične mašte i vaših uverenja. U roku od 5 ovih pokušaja trebalo bi već da upoznate tu idealnu i specijalnu osobu koju ste zaista zamišljali i želeli, sa svim tim vašim kvalitetima i vrednostima koje ste detaljno opisali u. Ono što je bitno ako želite da ova vežba uspe je da nemate ograničavajuća i unapred predodređena predubeđenja o samoj ovoj vežbi, da se, ajde da kažemo, hoće ili neće ili da li će biti. Znači, dovoljno je samo da se opustite, da pustite sebe, da uradite to i da vidite šta će se desiti. Uveravam vas da će vam se sve ovo brzo manifestovati i ukoliko iz 5 pokušaja se ne pojavi se ta osoba, ali nema te kvalitete koje ste vi tražili, samo se vratite na vašu listu, odradite ponovo vežbu i dopišite detaljno šta želite da ta osoba posjeduje, kakav odnos želite da imate sa njom. Zamislite i osjetite povezano sa njom, njeno prisustvo, one svetlosne snopove koje smo rekli, dakle, i vidjet ćete kako se to, ja vas uveravam, ostvaruje u najkraćem mogućem vremenskom roku. Ja vas sada pozdravljam, želim vam da pronađete osobu kakvu ste od uvek zamišljali, maštali i želeli, sa svim tim kvalitetima i vrednostima koje vi cenite i koje vi potražujete u vašem životu. Želim vam da ukoliko imate neku osobu, a niste zadovoljni, ili ukoliko želite da vaš odnos bude bolji, ovo također možete uraditi za neki vaš bivši odnos ili za neku vašu ljubav koju želite da ostvarite, ali se nešto u međuvremenu iskomplikovalo onako kako ne treba. Znači, ova vežba se može raditi i za neke druge stvari. Ja ću vas pustiti da vi razmislite i da vi sebi date mašte na volju šta je to što zaista želite da ostvarite u vašem životu. A ja vam želim sve najlepše u novoj godini. Želim vam da vam se ostvare sve stvari o kojima ste zamišljali
i ja vam obećavam da samo ukoliko budete učili, pratili i verovali u sebe i u stvari u ovom životu koje želite da se ostvari, da će te stvari doći sigurno vašim zalaganjem, trudom, upornošću. Želim vam da uživate u novoj godini, da budete srećni, da budete veseli, da imate zdravlje na prvom mestu, da imate sve ono što negde duboko u sebi želite da ostvarite. I pozdravljam vas do sledećeg videa. Srećna vam nova 2019. godina. Ljubim vas sve moje alfe. Budite mi pozdravljeni i uživajte u novoj godini. Sve najbolje vam želim. Ćao!